Ne treba ružno o ljudima govoriti, ne treba ljudima, samo ako možeš pozitivno uradi. Čovek čoveku treba da bude servis, da bude pomoć. I ovaj svet bi bio mnogo bolji kada bi svi jedni drugima pomagali. I ja sam to i kroz svoj život i profesiju mislim da sam pokazala. Ima divna jedna izreka. Kad pričaš o drugom, ti pričaš o sebi. Znači, ti stvarno pokazuješ kakav si ti čovek ako pričaš nešto ružno o drugom. Ja stvarno u mom životu, ako nisam mogla da pomognem nekom, a volim da pomažem, ja nisam nikom odmogla. Da.